rekao sam mu da stane sa strane. Oni vas, gospodine, napustite na trotoar. Zar je moguće? Gospodine, samo stanite na trotoaru, pa. Ljudi moji, hajde. ovo je već drugi puta u 5 minuta. Hajde, hajde. Nemam pojma ko su ti, druže. Samo stanite sa strane. Jesam sa strane sam. Izađite, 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 stanite na trotoar. Zašto iz ozla? Gospodine, ugasit ću vam motora, onda ćete da odgovarate za tebelo. Gospodine, pa izađite lepo, fino, kao gospodin. Gospodine, ni da hoćete, ne možete mi ugasit, potraći da se kuljete, ne možete ga ugasit. Ima ti radar. Mogu da ti potragu, mogu ti potragu staviti. I šta što onda ne znaš, da li je ovo uopće moje vozilo? Kako imaš da ti ugasit? Ne mogu da pališ, ne mogu. Hajde, napisati vas. Ibe za men, ko je vlasnik. Nemoj, druže, druže, nemoj. Lepo izaći, zamolili smo. Nemo. To je samo saobraćeni prekrišaj. Jep, de ble. Saobraćeni prekrišaj. E, uđe, kamerica snima, uđeš li unutra, da znaš. Pa jebe se, ne niko snima, brate, moj, ja sam došao na svoje destinacije. Ne pucaj džaba, ne možeš me ubiti, budalo. Blinda? Blinda? Pa blinda, budale! A ništa ne moraš ti da bilo. Ko nema strava? Tablice mu imamo? Da mu pišemo kada je. Tablice imamo. E, e, imamo ti tablice. Samo da znaš, slušaj. Ajde, kroz 15 minuta pogledaj gradski što nemaš strast za život. Hajde, čao. Pitao što kažeš. Kako strah, brat, imam blindu, čuti, volim me, brat. Ja imam blindu, ja da imam blindu, ne bi se plašio nikog. Brate, kakva strast za život, ne blamiraj se, brat. Čuvat, ima blindu, nisam ni vidio, kaže, ne važiš mi ništa, ja vidim blindu. Da, da. Jedino, pa ništa, ništa, nemamo ga ni za što za gradski, samo da znaš. Da, imam ovoga. I imam antiradar, ima sve, regularno, verujem.